stavi tu predstavljate danas i da li vam je ovo prvo učešće na festivalu nauke? Pa ja sam prošle godine učestvovala na festivalu nauke. Na štandu hemije možete vidjeti razne eksperimente i oglede koje mi pripremamo. Pa ja sam učestvovala od ove godine, prošle godine nisam imala počast da se malo događa, ali ove godine imam. Ovo nam je i posljedna godina učešća na ovom festivalu u škole po 8. razredu. I šta bi postavljate da će deci biti najzanimljivije? Pa definitivno duh i sportu jer iz kada je izluzi tim kada se pomeša vodovani peroksid i kaliopromena. Dobro, i mogu li odmah da vas pitam, možda je malo rano, ali pošto vidim da se ističete kada je hemija u pitanju, da li vas ta oblast interesuje i za dalje?